Kako ocenjujete kretanje kamatnih stopa na međunarodnom tržištu, odnosno kako ocenjujete politiku kamatnih stopa koju sprovode Fed i Centralna evropska banka? Ono što sigurno možemo reći jeste da pred kraj 2018. godine evidentno je da dolazi do zaokreta u nekom trendu kretanja kamatnih stopa i to je prisutno poslednjih par meseci. Ukoliko poredimo sa nekim trendom koji je postojao pre jedno dve godine, videli smo da su kamatne stope na mnogim tržištima, finansijskim tržištima širom sveta bile u padu. Od negde sredine početka prošle godine i naročito u toku ove godine je primetan inverzan trend. Rastu kamatne stope kako u Sjedinjenim američkim državama, tako i u nekim evropskim zemljama, tako da neka očekivanja su da može doći do nastavka tog trenda u nekom periodu. Očigledno je da će vrlo brzo biti prošlost niske kamatne stope i neka politika jeftinog novca. Koliko su realne tvrdnje da polako prolazi vreme niskih kamatnih stopa? Pa ja mislim da su jako realne. Dakle, činjenica je da Fed u već nekoliko kvartala ima povećanje kamatnih stopa koje su negde na nivou od 0,5 do 0,75 procentnih poena i da je kamatna stopa već prešla iznos od 2, pa čak ide negde i do 3% na godišnjem nivou. Ono što je interesantno jeste da je to prisutno i kod kratkoročnih i kod dugoročnih kamatnih stopa. Dakle, to nam daje ovako neko uveravanje da je definitivno primetan obrnut trend u odnosu na ono što se dešavalo u prethodnih par godina. Najjednostavnije kamatnu stopu možemo definisati kao cenu novca. Ja se često šalim sa mojim studentima kad im postavljam pitanje, reko, recite mi šta je cena novca. Svaka roba, uključujući i novac i finansijska sredstva, ima svoju cenu. Ta cena je pod uticajem faktora ponude i tražnje. Rast kamatnih stopa je slično kao i rast cene neke robe. Zašto cena neke robe raste? Pa najčešće raste zbog toga što raste tražnja za tom robom. Šta se dešavalo? Prethodnih par godina ste još uvijek imali posljedice globalne ekonomske krize, pri čemu pravimo razliku između globalne ekonomske krize i krize koja je nastala u Evropskoj monetarnoj uniji. Ova druga kriza je imala duže posljedice na neke evropske zemlje. I kao posljedicu toga vi ste imali određeno usporavanje privredne aktivnosti, što znači novac je bio manje tražen. Kad je manje tražen bio, normalno da mu je bila niža cena. S druge strane, centralne banke su pokušale politikom niskih kamatnih stopa da pokrenu privrednu aktivnost i da učine kredite više dostupnim privredi. Sada je situacija drugačija. Imate jednostavno jedan uspon, mnoge zemlje beleže vrlo pozitivne stope privrednog rasta, novac postaje sve traženija roba, kad je roba traženija, normalno da joj skače cena. I to je u ekonomiji poznato kao zakon ponude i tražnje, koji periodično jednostavno ima. I vi ako gledate, vi ćete vidjeti jednostavno na grafikonima 10-15 godina, jednostavno da kamatne stope idu ovako. Činjenica je jednostavno da ste čak imali u zadnjih par godina prosto neverovatnu situaciju koja je u ekonomiji svega par puta u istoriji ekonomske misli zabeležena, a to je da ste imali čak negativne kamatne stope. Znači, maltene ste morali da platite da bi štedeli. To nije realna situacija i to jednostavno se dešava u nekim iznimnim okolnostima, tako da za mene rast kamatnih stopa je nešto što je bilo očekivano. Na globalnom nivou sve su oštriji politički, ali i ekonomski sporovi između velikih sila. Kolika je realna mogućnost da, na primjer, rublja ili juan postanu dolar kao svetska valuta? Pa ja mislim, ne u kratkome roku. Nije po meni realno u nekom kratkom, pa čak ni srednjem roku od 3 do 5 godina. Prosto, međunarodne finansije zahtevaju određeno vreme. Vi ste lepo rekli, međunarodne finansije su pod velikim uticajem političkih faktora,
Politička stabilnost je jedna od veoma bitnih stvari, pored toga je jako bitan i ekonomski napredak. Evidentno je da Rusija i Kina su zadnjih 10-15 godina zabeležile vrlo impresivne stope privrednog rasta, ali i jedna i druga zemlja su još uvek pod velikim uticajem političkih dešavanja i previranja, tako da za mene nije realno da jedna od valute te dve zemlje postane rezervna valuta, bar u nekom periodu od možda 5-10 godina. To je težak, jako težak proces. Evropska unija je negde početkom 2000. godine imala ideju sa onim horizontom 2020 da euro postane dominantna valuta, pa se pokazalo da to nije tako lako išlo. Jedno je izvesno, financije kakve imamo danas, verovatno neće biti iste za 20 godina. Pogotovo što imate sve više izražene trendove jačanja uloge kriptovaluta, imate promene tehnološke, između ostalom blockchain tehnologija koja menja. I samo je pitanje vremena kada će se sadašnji sistem kakav postoji jednostavno promeniti. U kom pravcu će ići, verujte, teško je reći zbog toga što tehnološke promene, inovacije, svetu finansije su jako velike. U domaćoj javnosti čuju se komentari da u Srbiju dolazi roba lošijeg kvaliteta nego što je to slučaj sa robom u Evropskoj uniji, a koja stiže od istih proizvođača. Ima li tu istine? Reč stručnjaka. To je nešto što je opšte poznato. Naša istraživanja koja smo imali od pre 10 godina upravo potvrđuju to i umeđu vremenu sve ono što se desilo, posebno što se dešavalo kao posledica svetske finansijske i ekonomske krize, je nešto što je veoma prisutno. Nijedan od proizvođača to ne krije, ali se prikriva onaj deo informacija u deklarisanju tog proizvoda, u predstavljanju tog proizvoda ovde kod nas, od uvoznika, od distributera, od prodavaca, jer se predstavljaju kao roba najvišeg nivoa kvaliteta, a objektivno se zna da je to roba koja ima veoma nizak nivo kvaliteta. Kao što je recimo slučaj, i tu se nađu mehanizmi, u stvari mehanizmi da ta roba dođe do potrošača, kao što imate problem sa mobilnom telefonijom i davanjem telefona za dinar uz paket koji je kupljen, ali koji u pogledu prava potrošača ne prati ono što je zakonska regulativa. Često nije u svim slučajima, ali ima često slučajeva da ne prati, otežava potrošačima mogućnosti da u stvari zaštite svoja prava i interese onda kad su oni nesporni. Mislim da je suština u tome, mi pod uticajem, i zato sam malo pregovorio o problemu u stvari netačnih informacija koje se plasiraju kroz medije. Mi dovodimo potrošače u zabludu, stvaramo uverenje da je ta roba visokog kvaliteta, onakva kakva se prodaje u Beču, Parizu, Londonu, ne znam nija gde, a kad se kupi, kad se dobije, ako je to kupljeno preko interneta, onda se vidi da je to roba sasvim drugog nivoa kvaliteta, jer naši potrošači to znaju, ili poredeći kvalitet sa robom iz prethodnih generacija tih proizvoda istog proizvođača, ako se radi o tehničkoj robi, vidi se da je to sasvim drugi nivo kvaliteta i tako dalje. Nažalost, a na drugoj strani imate napredovanje tehnike i tehnologije koja bi obezbedila neuporedivo veći nivo zadovoljavanja potreba ako bi se to stavilo u funkciju zaštite tih stvarnih ekonomskih interesa i zaštite potrošača. Dakle, ekonomski interesi malog broja koji se bave nečasnim radnjama na tržištu, nefer konkurišući dobrim proizvođačima, dobrim trgovcima, a na štetu prvo potrošača pa onda drugih, upravo forsiraju ta rešenja. Sve se to radi uz određenu blagonaklonost država u svetu
nije to nešto što rade samo oni. Državni mehanizmi to onemogućavaju. Vi imate rešenja kojima se onemogućava, recimo, prodaja robe onog nivoa kvaliteta koji se ne može prodavati u tim zemljama. A mi imamo upravo situaciju da služimo kao područje na koje se izvozi ta roba koja se ne može prodavati na tom tržištu. Industrija marketinga dinamično se razvija i donosi mnogo noviteta, i tehnoloških i poslovno inovativnih. Jedna od tih novih tendencija jeste i content marketing, koji zauzima sve više prostora i u marketingu na tržištu Srbije. Mi kad kažemo content marketing, govorimo o dve vrste, ajde kažemo, dve strane jednog pojma. Jedno je ono što je praktično, to je ono što svi znamo i možemo da vidimo, to su dobro napisani tekstovi, zanimljivi reportaže, video prilozi dobro napravljeni, klasični, ajde da kažemo, komunikacijski elementi koji su sada prilagođeni novim kanalima, da li je to na društvenim mrežama, da li na internetu, da li na klasičnim medijima. A s druge strane, filozofski, ono što je mnogo bitnije, što ovde malo ko još vidi, jeste da je content marketing pristup marketingu koji sa one strategije klasičnih medija koji nas ubi reklamama, koji nas prekida u najzanimljivijem momentu gledanja serije, filma ili fudbalske utakmice, a oni nam onda 15 minuta zasipaju nas nekim reklamama koji nam uopšte u tom trenutku ne trebaju, menja tu filozofiju komunikacije kompanija i biznisa u drugi pravac, gde oni počinju da poštuju tog potrošača, tog potencijalnog kupca i ne zasipaju ga, ne dosađuju mu kad nisu potrebni, već mu se nalaze tu kada on ima stvarno neku potrebu ili neku želju da reši svoj neki problem. To je ta vrsta marketinga koja sa klijentom gradi odnos poverenja, gde radi odnos razumevanja i korisnosti. Jer pazite vi koliko smo mi u tom nekom, ajde kažemo, klasičnom marketingu bili bezobrazni, svi zajedno s ove strane. Dakle, mi znamo da klijent u tom trenutku nas ne želi, ali mi mu kucamo na vrate i ulazimo i kažemo, mi smo tu. Mi znamo da klijent u tom trenutku neće, da mu je posljednja stvar na svetu što bi on sad gledao neku našu reklamu, mi se pravimo ludi i kažemo, nema veze, gledaj nas, pa ga i iznerviramo, pa ga i oteramo odatle, ali nema veze, mi prikazujemo to kao, eto, imali smo toliku izloženost porukama i nas su videli. Taj način filozofije komunikacije sa klijentima se drastično menja u svetu. U svetu kompanije počinju da komuniciraju vrlo transparentno, od same proizvodnje, rezultata rada, na kraju ta odgovornost mora da se vidi u pristupu marketinga, znači ne može da bude marketing koji koristi nedozvoljena sredstva ili marketing koji troši vreme, nervira klijente i od njih pravi više neprijatelje nego prijatelje. I zato je content marketing ta vrsta marketinga koja je na raspolaganju klijentu onda kad je potrebno. Naravno da tu sad treba da se neka nova pravila postave, naravno da tu treba da postoje neka nova znanja, jer klijenti se menjaju, dolaze nove generacije klijenata koji na drugačiji način posmatraju svet oko sebe, drugačiji način konzumiraju medije i content marketing je odgovor na te nove potrebe klijenata, na to da smo 24 sata na telefonu, da sve tražimo brzo, I kako kažemo, pitko, content marketing je nešto što može takvoj vrsti novih ljudi, novog načina života da odgovori.
I za kraj emisije jedna mudra izreka. Ono što je potrebno da učiniš, učini odlučno. I svoju odluku sprovodi bez greške. Rekao je Benjamin Franklin. Budite i vi odlučni. I naravno, budite uspešni. Gledali ste Biznis magazin Kreativno. Vidimo se za 7 dana u isto vreme. Do gledanja.